23:17. Daniel je u dnevnoj sobi. Nervoza mi izlazi na uši. Cigareta leće za smirenje, palim vatru, a kada popiše zabranjeno pušenje. Opet si me udarila, flačo! Anka. Dosadna. Hoš čaj. Neću čaj. Mi se povraća. Još. Povraćao sam se sad. Ja ništa nisam milio. Ne povraća ništa, samo bunkar. A to si imao već? To imao sam od sinoć. Šti bebana, Ana Bebić. Ma daj! Šti bebana, Ana Bebić. Šti bebana, Ana Bebić. Sve je to bilo zbog pozitivne energije!